Uđeš ovdje! Dobar je ovaj dečko. To je pao. Ali jebe ga i redno. A naša? To onaj naši, ja mislim pričam za njihovo. Jebem te, Aco! Njegov gol. Jebem te, Aco, baš! Ja grga na kuštanu malo vam. Ajde, ajde! Ne. Čuvaj snagu. Dobre, Miki. Hvala Bogu. Nemo, samo tako se igra. No, pa normalan faul, nije ništa. Tako se igra, tako se prekida. Kao, ja sam vam sjetio svoje osmice, ne znam koga još. U 13 mi je prvo. Dobro, samo nastavite ovako se šutuju. Dobro, igramo još. Uđi malo Aki unutra, Aki. Ja! Pa, nadaj se, jej. Kaže mi kad šutuje. Bolje nego da svoji. Mare, ti noćas nisi spao, jel da? Jesu. Jesam, nego me nešto peku oči, znaš. Ne znam od čega. Upotrebljavaš šta? Ne, ništa. Pa idi kod lekara, idi. Aca! Sad nešto, znaš, onako mi malo. Dobro, Aco, ajmo, Aco! Ej, Aco! Aco, slabo se čuješ, da? Da se posudi. Jače! Slobodi ga! Dobre! Čekaj, a šta je bilo? Aco! Bez komentara! Ima studije! Da više menjaj ga odmah čim počne da svira kurci. Crveni bret. Ne treba crveni da bude. Da li moguće da je? Da. Aco, budi miran! Aleksa! Budi miran! Miran budi, ajde, dobro, igramo dalje. Biri živce! Čekate pivce, jedan. Čim dođe proleće po... Ne može tako. Bravo. Nije od njega. Nešto kako dole.
Šta si ti ne znam?